Desilo nam se da bude Željko i nervozan. Zna posao da se dođe malo ljut, ne znam ono, ništa niste igrali, pa ne znam ono. I onda ceca uđe u svlačionici, čestite onom i kažem, šta je sa Željkom? Šta je? Pa kaže, ja sam predsjednik kluba, kakav Željko, ne pita se tu ništa. Dobrodošli u još jednu emisiju X-Tip Stream. Moj današnji gost je nekadašnji igrač fudbalskog kluba Obilica koji mi je postao šampion Jugoslavije. Svoje igračko iskustvo danas prenosi na mlađe generacije u OFK Beograd. Moj gost, Kuzman Babeo. Dobroveče, gospodine Babeo, kako ste? Dobroveče, hvala na pozivu, dobro sam. Evo, više od 3 godine ste, ako se ne varam, bili u Kini, pa ste se vratili i sada ste trener u OFK Beograd. Kako se osjećate sada kad ste se vratili u Srbiju? Pa, da kažem, nažalost, vratio sam se zbog COVID-a. Znači, pre COVID-a ja sam se vratio ovdje na odmor i počeo COVID negdje 14. 15. januara 2019. I tada sam ostao u Beogradu, nisam se više ni vratio u Kini. Kako je bilo u Kini? Pa, jedno lepo iskustvo. Mislim, nosim lepo iskustva iz Kine zato što sam tamo igrao. 2004. godine, godinu dana sam bio u klubu, ta drugoligašu Henan JS, sad su prvoligaši. I zaista nosim mnogo lepih iskustva, dosta sam putovao sa, da kažem, celu Kinu sam prošao. Sada ste trener i kod nas, jel vidite neke razlike u fudbalu kod nas i u Kini? Pa znate kako, ima puno razlike, opet kažem, igrao sam tamo, pa sam posle bio i trener u Kini. Naša deca su mnogo, mnogo talentovanija od njih. Oni su više za te, da kažem, pojedinačne sportove, za kolektiv, malo su ovako na taktičkom planu, malo, da kažem, malo tanji. Dobro, kod njih je fudbal još uvek u ekspanziji. Pa jeste u ekspanziji, ali zahvaljujući i strancima. Znači, puno stranaca tamo, puno ulože u fudbal, ali vidite koji su, da kažem, igrači koji su čak i u Chelsea-u, ne znam, došli su tamo u Kini da igraju. Mislim da dugo neće kineski fudbal bez stranaca neće funkcionisati. A kakvo vam je mišljenje o strancima u našem fudbalu? Pa iskreno da vam kažem, nema ja protiv stranaca ništa. Ja sam bio stranac u inostranstvu i da bi stranac igrao negdje van da kažem van zemlje, on mora da bude dosta kvalitetniji, dosta bolji od naših igrača. Ako je neka manja nijansa, to je zaista moje mišljenje, ako je mala nijansa između stranca i našeg nekog igrača, dakle, deteta koje je prošlo školu, ne znam, Zvezde, Partizana, Vojvodine, OFK Beograda, mislim da samo ga plaćaju više, a nema tu nekog efekta. Pretplaćuju strance, mislite? Pretplaćuju, a vidite, mislim, koliko pratite ono, ne vidim tu neku prevagu da donose na terenu. Možda oko nas u našoj ligi. Već kad se igraju evropske utakmice vidite da je to jako tanko. A kako ste vi vašu fudbalsku karijeru započeli? Ja sam moju karijeru počeo u OFK Beogradu. Bio sam kratko nešto, mislim da je jedno godinu dana, ali tad sam bio, mislim da sam imao 8-9 godina. Ali verujte mi, tolika konkurencija je bila tad u OFK Beogradu, mislim da je bila najbolja škola u Jugoslaviji. Znači, toliko dobrih trenera, toliko igrača dobrih. Jedan primjer da vam dajem, kad sam došao tamo, mislim da sam bio pionir. Znači, oni su imali petliče 1, 2 i 3. Pionire 1, 2 i 3. Kadete 1, 2, 3. Omladince 1, 2, 3. Znači, ako si igrao omladincima u trećem, znači, trebao si da budeš dosta kvalitetni da igraš u druge, da ne pričam u prvim omladincima. Znači, već su imali razrađen sistem. Jeste. I puno igrača bilo, jako dobrih trenera. I vidio sam da ne mogu da se izborim ono i otišao sam u Beograd sa Karaburme. I tamo sam ostao 7 godina, čak do kao mladinac sam igrao i za prvi tim. I od tada, kažem, počela tu neka karijera, još uvijek to bio neki amaterizam. Posle tih 7 godina prešao sam u Trudbeniku, gdje sam se susreo sa zaista dobrim igračima, da kažem, velikih asova ovih jugoslovenskog fudbala. Neka je Gorana Zelenića, Gige, pa Dževada Prekazija, Zdravka Bukarice, golmana, Baneta Smiljanića, gdje sam mogao dosta toga da naučim od njih. I zaista sam im zahvalan jer sam sa njima dosta radio i od tad sam već krenuo nekim profesionalnim putem da
onda znao sam šta hoću u životu. A iz tog perioda šta pamtite da ste naučili od njih ili zapamtili da danas primenjujete možda na decu koju trenirate? Pa pazite, ja volim kad je dete talentovano. Mm-hmm. Ali mislim da rad je na prvom mjestu. Znači, ako igrač nema volju za rad i to, znači možda bude talent, a znamo da dosta talenta je propalo što su talenti, a rad je malo tanje kod njih. Otvara vam se prilika i put za Obilić u jednom trenutku? Da. Poslije tri godine u Tružbeniku tad je bila Srpska liga. Zaista jedna jaka Srpska liga. Ne znam, mislim da je Čukarički, ne mislim, nego sećam se Čukarički, ne znam, Mladost Bački Jarak, AIK Bačka Topola, Kabel. Zaista je mnogo jaka IMT, jaka liga bila. Mm-hmm. Dobio sam poziv posle tri godine da dođem u Dinamo iz Pančeva. Isti rang takmičenja, ali je Vojvodina. Mm-hmm. Tamo su nas, hteli su da napravi jednu ekipu da probaju da ulaze tad u drugu ligu saveznog ranga. I uspeli smo, ali je bila jedna sjajna generacija, znači da kažem od ovih Pančevaca, bio Aca Stevanović, ne znam, Miki Milošević, mi Beograđani koji smo došli, novi, Zoran Ranković Kiza, on je bio već tamo, bili smo ja, Juškić, golman Cvetković, tako da smo napravili jednu zaista dobru, Petar Divić, Pančevac bio isto, posle toga je bio najbolji strelac Jugoslavije u OFK Beogradu, i jedna sjajna generacija, i mi smo kao drugi ušli u drugu saveznu ligu. Ali nismo se zadržali, jer tada je u Obiliću bio Stojan Novaković Cope. Uh-huh. On je dolazio, pokojni predsjednik, znači Željko Ražnatović, on je tražio radnike i ratnike. Oni su to čuli, poslao je Copeta, on je došao na Dinamo, vidio je o čemu se radi i zaista šest igrača mi smo odmah na kraju sezone otišli u Obilić. Prešli u Obilić. I standardni igrači smo bili, Ivan Litera, Juškić, ja, Miki Milošević, pokojni Daniel Marković već je bio tamo i na polusezonu još je došao Ranković, Brošćanc, Viciknez i Jaca Stevanović. A je li tačno da je vaš otac bio protiv toga da pređete u Obilić? Jeste, istina je. Zato što u ono vreme, znate kako, bilo je, da kažem, para, ali to je bilo sve nešto, platica neka, ovo ono. A ja sam dosta sam odsustovao od kuće. Nisam, znao sam da zapostavim i školu. Uh-huh. Moj pokojni otac se bavio poljoprivredom, ovo ono. Uvijek je plaćao nekog radnika da ne bi mene ovo, ali nije vidio tu efekta. Ovo. I kad sam u Dinamo iz Pančeva, moram da pominjem to, zaista sam imao jednu sjajnu sezonu. Znači, jednu sjajnu sezonu koju nikad neću zaboraviti, jer videti 1000-2000 ljudi da vam skandiraju ime na stadionu, to je velika stvar. I sećam se da je tata... To se ne zaboravlja. Nikada. Sećam se reći Ace Stevanovića, sad je i on trener, mislim da je u Mađarskoj. Moj veliki prijatelj Aca kaže, ovo što si ti doživio da ja nisam, pošto sam, ja sam dete Dinamo. Ali zaista sam dobro igrao i ne znam, tata je rekao, ovo ti je kraj, znači vidim kasne plate, nema ništa, znači nema od fudbala ništa. Ja sam rekao, da li, meni cilj prva liga. Pa kaže, ko je prva liga, kaže ti u treću ligu igraš dobro, ali nema tu ponuda, nema ništa. I desilo se što se dešlo to sa Obilićem. Ja njemu kažem, ja rekao, dobio sam ponudu Obilića. Kaže, Obilićete? Da, preko prva B liga. Ma daj, kaže, nema od toga ništa, kao ti znaš ko drži Obilić, ovo ono, tek tamo neće biti, ono, ne možeš da trajiš pare, ono. Ja kažem, rekao, ajde ovako, je rekao. Evo, pusti me godinu dana da igram. Još godinu dana igrat ću džabe, ali ću bar da igram prvu ligu, da vidim da li mogu da igram. To vam je bio cilj. To mi je bio cilj. I ako vidim da stvarno nema ništa, finansijski ne mogu da naplatim to što sam, koliko sam dao fudbalu, je rekao, nema problema, vratit ću se kući, šta ću raditi, zemlju ili ću da se zaposlim, nešto da radim. Međutim, ja sam došao, ne znam, tad, 96. Ja, Juškić, kažem, par igrača još, smo došli tamo. Ja dođem kući i kažem, ja potpisim ugovor na 4 godine s Obilićem, ja dođem kući i kažem, Jerko, ovo mi je dao, Jerko, predsjednik, šta ti dao? Ja kažem, dao mi, Jerko, za potpis ugovor novac. On ti dao ovo, da. Kaže, to ti je sve, da znaš, nema više ništa. Ne znam, prođe, ja sam igrao slagaću vas 5-6 kola, povredio sam prepone
I otišao sam na operaciju i otišla mi cijela polusezona i sam igrao. Ali sam već bio u januaru spreman. Odem na utakmicu sa tatom, odem na utakmicu, gledam Obilić ovo. Kraj utakmice, predsjednik dođe do mene i kaže, evo ovo je za tebe, šta? Pa kaže, ti si deo ekipe, evo on. Moj tato ovako gleda, ne može vjeriti, kaže, to nije moguće da... Znači nije bilo bitno da izađete na teren, samo da ste deo ekipe? Ne, samo da smo deo ekipe, da. Tako da nije mogu tato da vjeruje za tih 4 godine šta... On je svuda išao sa mislim, ne sa nama, on je dolazio sam sa prijateljima na utakmici, nije mogao da vjeruje da tako funkcioniše klub, da je predsjednik toliko korektan, da ono što obećava to je daje i to je to. Eto, sad ste rekli da vas je otac svuda pratio, ali jednom prilikom, odnosno više puta ste rekli kako je Željko Ražnatović itekako cenio vaše porodice. Jeste. Naše je bilo samo da mislimo o utakmici i o treninzima, a sve ostalo je bilo njegova briga. Vjerojatno on čovjek imao milion i poslova i problema i ovo ono, ali zaista je jako brinuo nama. Ne samo u igračima, pričamo o Obiliću u celini, znači svi koji su bili deo Obilića, i ne znam, i kuvarice, i konobari, i ekonomat, znači o svemu je brinuo. Znači čovjek koji je mislio 25 sati na dan. Mnoge spekulacije se šire već više od 20 godina o Obiliću i o tome kakva je bila atmosfera u tom klubu. Eto, vi ste igrali u tom klubu. Kakva su vaša sećanja na te 4 godine? Pa, za tih 4 godine mogu da kažem da su nezaboravne 4 godine. Znači, to je bio klub koji je funkcionisao, mislim, ne znam sa čime, sa kojim klubom doporedim, ne znam, sa Realom, sa Barcelonom. Znači, bukvalno sve se znalo. Znalo se ko šta radi. Sve je bilo na vreme, znači, izmireno prema igračima, prema, kažem, prema svim članima. Znači, naše je bilo samo da treniramo. Znači, čak smo imali i, da kažem, i hranu na stadionu, doručak, ručak, stanove nam plaćao da ne putujemo daleko. Znači, svi smo bili tu oko Obilića, tu, ne znam, Voždovac, Konjanik, svi smo tu bili. Znači, naše je bilo samo da treniramo. A bili ste obezbeđeni u potpunosti? U potpunosti. To se nekako sad kosi sa tim pričama da su igrači maltretirani, da su terani da rade sklekove, da... Verujte mi da ništa istino toga. Ja bih sad mogao da kažem, jer ono da kažem, Obilić ne postoji, taj klub više, ono, nema razloga da kažem neistinu, neko ono. Znači, ja to za 4 godine, za kažem 3,5 godine, koliko sam bio pod, kažem, komandom, znači Željka, znači nijednu nisam vidio to. Znao je da podigne glas, ali samo pozitivi. Znači, ono, znao je da te potapša, da te udari malo i po leđima, ne znam, ajde sada, ajde, bolji si, ovo, samo to, znači samo bodri. A ovo, znači galama ili da udari nekog, ja dok sam bio tamo toga ne bilo. A koliko je njemu značio taj klub? S obzirom na to da je on bio zvezdaš u duši, nekako za Obilić je stvarno davao i srce i dušu i sve, tako bi se reklo. Jeste. Je li to zaista bilo tako? Jeste. Znači, kad je 96. kad sam ja došao tamo, on je i tad, nije bio još uvijek u klubu, ali tu pri klubu i ne znam, možda poslije 2 mjeseca je zaista preuzeo klub i bio gazda kluba. Ono, pa vjerojatno mu značilo to, ne znam, ono, vjerojatno htio da dokaže da može i od, da kažem, igrača iz nižih liga da napravi nešto, da kažem, neko čudo kao što smo mi napravili. Ali zaista, opet se vraćam, bilo je raznih priča, da je namešto, da je ono. Znači, ljudi koji zaista poštuju, ne znam, njega, poštuju nas igrače, znaju. Ja sam, znači, veliki prijatelj ostao i sa Denom Stankovićem i sa Saletom Ilićem iz Partizana, gdje smo se mi borili za titulu s njima. Oni su zaista, poslije, ne znam, nije to tad bilo, i poslije 2, 3, 5, 10 godina, kaže, ali zaista ste bili mnogo jaka ekipa. Stvarno smo bili jaka, uslovi smo imali vrhunske. Znači, samo jedan primjer da vam dam, u ono vreme 96. 7. 8. gdje su sve naše ekipe, da kažem, sve. Znači, ovi koji su imali više novaca išli na Crvensku primoriju, znači na pripreme, a mi smo u ono vreme išli na Siciliji, Malta, Kipar, Marbelja, znači... Kakav je osjećaj tada bio? Pa, na takve osjećaj, destinacije u tom periodu nije mala stvar. Pa nije mala stvar. Lepo je to. Prvo, osjećate se, da kažem, bitnim. Osjećate se da ste nešto uradili od karijere.
Jer zaista u ono vreme ići Obelić, opet kažem, niko nije čuo za Obelić tamo u, da kažem, u Italiji gdje smo bili ovo ono, odjedanput mi smo se pojavili tamo. Da kažem, kao anonimusi, mi smo igrali tamo u utakmicu, oni su ljudi bili u čudu tamo. Igrali sam, mislim, sa Vičencom i još se jedno dva kluba tamo, druge lige. Oni ljudi u čudu ne mogu da veruju da postoji nov klub, da kažem ovo, da tako igraju, da tako funkcionišemo. Nije to samo bilo i na terenu. Zaista i gdje smo bili u tim hotelima, zaista smo delovali kao ekipa, jedna disciplinovana i vaspitana ekipa. Nije bilo kod nas ni galame, uvijek smo bili, morali smo, naravno, po naređenju da budemo svi isto obučeni, ja to volim tako. Ovo ono, ja to primenim i danas i mojoj deci sad, što ih treniram kadetima ovke. Znači, ne mogu šarene da izlaze, ako se dogovaramo svi u majicama, idemo svi u majicama. Tako je bilo i tad u Obeću i zaista smo dali, znači, jedan primjer smo dali kako treba jedna ekipa da deli. Je li to taj red, rad i disciplina koji jest daju rezultat? Jest. To mora da daje. Znači, zaista mora da daje. Neću puno da se vraćam sad, trenutno sam u Ovku u Beoradu. Ono, radim sa decom od 2006. godište. Kad sam došao, tako me prihvatili. No, malo sam strogo, volim da mi je spremna ekipa, disciplinovana. Mislim sam da će deca teško da prihvate to. Zaista od prvog dana su me prihvatili. Retko komuniciram sa roditeljima. Ali sad ne mogu ja da prođe prodelje da mu se ne javim. Dobar dan, oni kažu treneru šta ste uradili s njima. Ja kažem šta sam uradio s njima. Pa kaže, oni ne daju na vas da padne dlaka. Ja kažem zašto? Jednostavno, čak ih probamo ono, ma šta kao trener ono? On kaže, ne, trener upravo. I sve bi uradili za vas. Zdrav autoritet. Zdrav sam autoritet, ono, znaju oni, kad ih grdim, zašto ih grdim? Kad ih hvalim, zašto ih hvalim? Retko hvalim, ali znam i da ih pohvalim. A spomenuli ste sada roditelji kako niste u čestom kontaktu sa njima. Koliko mislite da je to bitno zapravo da se roditelji nekako izopšte, da tako kažem, iz te neke sfere dečijeg života i odrastanja? Prosto teren je teren, trener je trener i roditelj nema šta da traži na terenu. Slažem se s vama, tako jeste. Kod mene tako. Ima u klubovima, ne kažem u OFK Beograd, znači ima u klubovima. Jer ja puno pratim fudbal, znači gledam i decu i niže lige i super ligu, ovo ono dosta ima, znači roditelja koji su preambiciozni. Gledaju decu kroz novac. I onda znaju i da se mešaju u ekipu, znaju da meni najviše smeta. Zaista, ja opet kažem, nemam taj problem u Ovko Beoradu, jer sam od prvog dana sam stav. Znači, neću da im čujem glasa vremena utakmice. Ja radim 5 dana s njima u nedelju. U nedelji radim 5 dana s njima. Znam šta tražimo od njih. Dođe utakmica, da kažem, taj diplomski rad, da vidimo šta smo radili tih 5 dana. Zna dete šta treba da radi, a ti mu podvigneš na tribinu nešto sasvim drugo. I, mislim, to su deca 15-16 godina. On je onda već, da ne kažem, u ludilu. Da li mene da posluša, da li roditelja. Stvara se konfuzija. Tako. I tako da ja zaista ti problema nema, ali ima dosta toga. Možemo reći, dakle, da ponovit ću to, red, rad, disciplina koju ste stekli u Obiliću, sad primenjujete i na, u trenerskom. Pa da, gdje god sam radio, ne samo u Beogradu, znači radio sam ovdje u dosta klubova, ljudi iz kluba su prepoznali to moje. Kaže, pa je li moguće, ne znam, da kod tebe uvijek čista slačionica? Pa je li moguće, ne znam, da tvoji idu po dvojica na teren? Pa je li moguće da sve sklanjaš sa terena, ne ostavljaš ništa, ne znam, flašice i to. Mora tako da funkcioniš. Znači, mora tako. Ne znam, takav sam i u kući. Ono, i možda to, neko kaže, možda i preterujem sa time. Ja imam troje dece, hvala Bogu, ono, njima, čak moje deci smeta, a što ti, ne znam, ovo smeta, što ti ono... Navika je čudo. To je navika čudo, da. Spomenuli ste te pripreme koje ste imali po inostranstvima i koje su zaista u to vrijeme bile nešto neverovatno. Jel pamtite neke anegdote sa tih putovanja? Pa bilo je dosta anegdota, da kažem, ne znam, ajte jedan primjer da vam dajem. Kad smo bili na Siciliji, mi smo došli na nekoj utakmici, trebali smo da treniramo na tom stadionu. Slagat ću vas, ne znam da li je Barceloneta, nešto tako, neki klub treće, četvrte lige. Mi smo na tribinu gledali utakmicu
I trebali smo mi da dolazimo sad, posle utakmice, da izlazimo na teren. I naravno, kraj utakmice, oni ljudi izlaze sa terena i mi polako se spuštamo iz tribine i pojavi se, i sad dolazi taj predsednik kluba, kaže, odakle ovi ljudi? I sad bio s nama Giovanni Di Stefano, Arkanov kum, i kaže, Italijan, kaže, pa kaže, to je klub, kaže, iz Jugoslavije, kaže, Obilić. Pa kaže, ko je vama rekao, kaže, da ulazite ovde? Pa kaže, vama nije jađo, ne. Pa kaže, sad čekaj da vidite. I Giovanni okrene, mi svi tu oko njega, on okrene telefon, šta je pričao, naravno, italijanski, ne znam. Ono, zvao, pojavili se tu neki momci, ovo ono, kaže, ovo je klub, kaže, iz Srbije, kaže, on, od našeg brata, kaže, Željka, kaže, oni moraju da treniraju ovde. Kaže, nikakav problem. Vi ste, znači, imali i zaštitu, jako, da tako kažem. Jako. Gde god smo išli. Nekako baš kad pričate i o klubu i o Željku Režnatoviću Arkanu, nekako sijaju vam oči. Pa uvek tako, jer Željko nam je bio, ali bukvalno sve. Znači, bio nam je i tata i mama, i baka i deka, znači sve nam bio. Znači, zaista čovjek koji je jako puno brinuo o nama. Znači, i o nama i o našim porodicama. Rekao sam, znači, naš je bilo samo da treniramo i ništa drugo. A mnoge interesuje Ceca u celoj toj priči. Kako se ona postavljala prema igračima? Je li istina da ako se neko ne javi Ceci da je imao problem sa Arkanom, da je onda ona vodila računa, zvala u pola noći da proverava da li ste kod kuće? Jeste, znala Ceca ono, ali verite mi da neki put desilo nam se da bude Željko i nervozan. Posle utakmice sad, ne možete vi da držite ritam, ne znam, celo prvenstvo da igrate u istom ritmu ono, neki put. Pobeđivali smo mi, ali da igramo slabu utakmicu. Ali šta znači pobednički mentalitet? I kad igraš loše, ti pobeđaš. Ovo, mi smo imali taj, da kažem, mentalitet da smo uvek išli da gazimo protivnika i ono, zna posao da se dođe malo ljut, ne znam, ono, ništa niste igrali, pa ne znam, ono. I onda Ceca uđe u svlačionici, čestite onom i kažem, šta je sa Željkom? Šta je? Pa kaže, ja sam predsjednik kluba, kako Željko ne pita Cetu ništa. I ona ode kod njega. Aha. I ona kaže, šta je broj? Ma šta, kao slabo igraju? Ma kaže, dajem, bolje su moja, deca su najbolja i tu nema priče. Znači, ona je spuštala loptu. Jeste. Bila je tu za vas, ne, stvarno, prijatelj. Mogu da kažem da je stvarno Ceca veliki drug, lavčina, znači pravi gazda, prava gazdarica, ali zaista prava gazdarica. U to vreme vi ste i tekako dobijali i Zvezdu i Partizan, da. Što je bilo neverovatno da je to tako jedan klub koji se sastavio od igrača iz nižih liga uspeva tako da dobija utakmice sa večitima. Da, prvo, mi smo bili jedna od najspremnijih ekipa u ligi. Zaista smo bili jedna sjajna generacija, znači možda tad i nikad više. Kao što je Zvezda bila u Bariju 1991. Tad, ja bih volio i Zvezda i Partizan, da, ali mislim da to je jako teško će. Znači, kakav je fudbal danas, znači, mi smo, da kažem, krenuli unazad, a ovi svi idu gore. Ali, kažem vam, spremni smo bili i na sve to vrhunske uslove za rad. Opet sam rekao, sve na vreme, znači nismo razmišljali za stanove, za hranu, za auto, za, ne znam, za gorivo, premije, plate, to je sve u minuti bilo. Bili ste zadovoljni u svakom smislu? U svakom smislu. Jedan primjer samo da vam dam. Mi smo bili na Kipru, na pripreme ili na Malti, ja mislim da na Kipru. Ne, mislim u Marbeliji i vratili smo se preko Budimpešte. I u Budimpešti nas sačekao autobus Obiliću i došli smo za Beograd. To je bilo možda 12. februar, a plata treba bude 1. februar. Znači, u 3 ujutru smo stigli, to je sneg bio do kolena u Beogradu, hladno, ne znam, minus 15 bilo. Ceca, kao da je vidim i pokojnog Željka, Ceca u bundi nekoj, Željku u nekom kaputu, čekaju nas na stadionu, pazite, u 3 ujutru. I Danijela, bila jedna devojka sekretarica, kaže, ajde, kaže, idemo u restoran. Mi kažemo, ajde, idemo kući, da celu noć putujemo. Ono. Nene, kaže, plata ne smije da kasni. Nas su koverte čekali, znači, 12. februara. U tri ujutru. Pazite, u 3 ujutru i Željko i Ceca i ta sekretarica nas sačekali sa kovertama.
I mi smo došli, znači ono, mi smo sutra došli popodne, mislim na relax trening ili možda posle dva dana, ono, da li smo dobili, ne mogu se sad sećam, prošlo dosta vremena. Ali ne, ne, kaže, ne sme da kasni plata. 97. na 8. Dobro. Ste osvojili, odnosno postali ste šampioni Jugoslavije. Da. Tu titulu vam mnogi osporavaju, Obiliću. Mnogi osporavaju i pričaju kako je namešteno, kako niste to zaslužili, kako je možda Zvezda trebala tada to da dobije. Kakva su vaša mišljenja o tome? Pa, rekao sam, znači, ta 97-8. Znači, možda se priča da je namešteno, ono, nije mogu da namesti utakmicu sa Zvezdom iz Partizana. Znači, zaista nije moglo. Znači, sećam se utakmice na Vračaru. 2-0 smo vodili protiv Zvezde. Radoman, sudija, dva igrača nam isključuje. Da kažem, možda i nisu bili čas za isključenje. I izjednačila Zvezda dva pokojni Bunja, moj dobar veliki prijatelj. Nije više među nama, dao nam dva gola. Znači, 2-2, najnormalnije. Znači, šta mi da kažemo? Ne kažemo da smo pokradeni. Ali nismo mogli da namestimo utakmicu sa Zvezdom i Partizanom. A mi smo sve derbi utakmice dobili i Zvezdu i Partizanu. I tada su mnogi govorili kada igrate sa Zvezdom ili sa Partizanom, to nije derbi. A vi ste zaista igrali kao da je derbi. Kao da su to najvažnije utakmice. Zapravo i jesu bile najvažnije utakmice. Jesu. Sećam se da Kosanović je bio trener u Zvezdi tad 97-8. Igrali smo posljednje kolo u jesenjeg dela na Marakani, po nekom ledu, hladno bilo. On je izjavio znači, dan pred utakmicu znači, u svim portalima, u novinama, da to ne može da bude derbi. Slažem se, okay, derbi je Zvezda i Partizan. Ali mora da je neki derbi, jer Zvezda je prva, mi smo drugi. Znači, da kažem, bar taj derbi. Ono, mislim, poštujem Kosanovića, bio sam s njim čak i u Kini, znači radi se o vrhunskom stručnjaku i jako dobrom čovjeku. Ali dobro, to je njegovo mišljenje bilo. Ali čovjek je zaista, mi smo dobili na Marakani 1-0 Zvezdu i postali smo jeseni prvaci. Znači, kao pravi gospodin je ušao u slačionicu, od jednog do drugog igrača će se to dati titulu jeseni. Ali kada ste to igrali protiv Bajerna iz Minhena, ako se ne varam, trebalo je da igrate na Marakani, a to vam nije dozvoljeno. Nekako Obilić kao da je uvek sa Zvezdom imao neke probleme i da je postojao veći rivalitet sa vama nego sa Partizanom u tom trenutku. Pa pazite, ja tu ne znam šta je bilo između Željka i uprave Zvezde. Mi smo neku priču, sad možda je istina, možda ne, da je Željko tražio zaista da igramo na Marakani i da nisu dali. Znači nisu dali, ta uprava kluba nije dala. Kao ne daju nam, ne vole navijači. Ne daju navijači. Oni bi dali, ne daju navijači. Međutim, vi znate da je Željko dugovodno bio vođa navijača. I mislim da je pozvao sve vođe navijača Zvezde, ih ima dosta. Da proveri. Da proveri. Mislim da su bili kod njega čak na stadionu i pitali, oni kažu ne, nije to do nas. Mi smo čak kaže, pričali između sebe da dođemo da bodrimo ono, Obilić, ali to su samo priče. Da li je to istina? Ne. Međutim, posle traži od Partizana i Partizana da. A kako pamtite tu utakmicu sa Bajernom? Pa da se vratim prvo, igrao sam obe utakmice, ali da se vratim prvo utakmicu u Minhenu. Znači, isto jedna utakmica gdje nikad ne može da se zaboravi. Ono, sam ulaz na stadion, tad je bila ona, sad je mislim Benz Arena, tad je bilo olimpijski stadion u Minhenu, stari. Mislim, ništa ono specijalno, Nemci su onako malo hladni. Međutim, pred izlazak na teren mi smo se zagrevali, ušli u slačionicu, uzeli dresove i sad čekamo ulaz na teren. I odjedan put počinje ona himna Lige šampiona. Znači, samo sam ja, pričam u svoje ime, samo sam blokirao i gledam ovako, stani Mateus, ne znam, Kan, Salih Hamidić, Lizar Azu, Effenberg, Elber, Cikler. Rekao, ljudi, šta je ovo? Rekao, je li ovo moguće da igram protiv ovih ljudi?
ono, nisam imao tremu, zaista ono, možda pozitivnu neku ovo, ono, se zaista radi veliki masovima, velikim igrača. Uralje nevjerovatno iskustvo igrati protiv takvih igrača. Jer te godine, mi smo ispali tu kvalifikacijama, oni su te godine igrali finale Lige šampiona sa Manchester Unitedom, gdje su izgubili onih posljednjih 90-91 minuta. Ono, zaista jedna sjajna generacija bila, to zaista ne mogu da zaboravim. Da napomenem da sam imao, znači, ja sam čuo Elbera nekih 60-ak minuta. Poslije toga sam na Jankera otišao, dres smo dobili, svi smo pravila valjda Lige šampiona da se ulazi u slačionicu, a sada ga sam imao od Elbera, znači vrhunski jedan igrač, ono, dobro sam igrao, dobro sam ga čuo. Jer ja volim te zadatke, kad dobijem ono, ja sam onako kao pijavica, ne dam, takav sam tip igrača bio. Taj dres sam uramio i rekao sam da nema tih para koji bi ga prodao. Znači, zaista dobio sam ponuda da ga prodam u ono vreme, ne znam, bilo i 3000 maraka i 5000 maraka. Pa sam pre no dve godine isto, ne znam, dobio sam isto 3000, znate ovi kolekcionari koji ovo ono. Rekao sam da nema tih para, zaista, znači, što se kaže po cenu da nemam šta da jedem, to ipak mi ostaje osnovna uspomena velika. Međutim, vidio sam na Facebooku za jedno dete koje mu trebalo za lečenje. Radi se o malom Gavrilu iz Kragujevca. Znači, jedno preslatko dete i nisam mogao dosta ni imun. Znači, dao sam na aukciji taj dres. Neki moje kolege iz Grčke su se javile. Oni su rekli da će samo da uplate novac, ali da im dres ne treba. Da oni znaju koliko meni znači taj dres. Oni su platili svotu novca i poslije toga se javio isto neki iz Beograda čovjek, mislim da je neki direktor neke firme ili ne znam čega. Kaže da li bi ga prodao, rekao bi da, samo uplatite. On je čovjek uplatio, ja sam njemu znači, dao dres bez... Znači, ali to je zaista jedan human čin. Jeste. I vi taj novac niste uzeli sebi, nego ste dali kome je bio potreban. Tako. Dobro, nekako... Čini mi se da vam nije žao što ste u takve svrhe dali taj dres i ne, što... Ne, neće mi biti nikad žao, znači, kad su deca u pitanju... Vaša uspomena je ostala u vašoj glavi, vašem sjećanju. Da. I ostalo je to negde naravno, zapisano. Imam i zapisano, znači, imam tu albume, ne znam, slike, tako da to će mi uvijek ostati, ali roditeljima tog deteta sigurno je bilo potrebno. Svaka vam čast. Hvala. Utakmica u Beogradu i taj čuveni tigar koji je šetao terenom. Da, to je bila senzacija neka. Iznenađenje za nas nismo ni znali. Uh-huh. U stvari, taj tigar je bio, mislim da se Miloš zvao, on je bio kao mali na stadionu kod nas. Ono. Znači, mi smo s njima, nismo znali da će biti na terenu s nama. Ono i, znači, to je bilo iznenađenje čak i za nas. Ali to je bila neka vrsta demonstracije sile također, kluba? Pa, verovatno. Uh-huh. Verovatno u glavi komandanta bilo to. Ali dobro, Bayern je dosta kvalitetnija i jača ekipa bila. Ali kad pričamo o toj utakmici, sećam se revanša u Beogradu. Oni su došli tu kao da su nas podcenili malo. Uh-huh. Zato kad kažem, nema tu, znači igra se 11 na 11. Znači u fudbalu je sve moguće. Znači znamo koliko iznenađenja ima, koliko, da kažem, kad su kup utakmice u pitanju. Znači, sad sam pre neki dan pročito, ne znam, nekog škotskog prvoligaša izbacio je petoligaš, šestoligaš. Znači uvijek postoje iznenađenja. I oni ljudi igraju fudbal. Ok, oni su možda amateri. Dobro, ali onda dolazi do opuštanja. Čuda se dešava. I sećam se protiv Bayerna da prvo poluvreme, ali bukvalno samo je Željko vjerovao u pobedu. Mm-hmm. Sećam se da je ušao u slačionicu i kaže nama, mislim, nema što da krijem, kaže, dobijate danas 5-0. I on izlazi iz slačionice i mi počne da se smijemo. I on nas čuje, kaže, što se smijete? Kaže, pitam vas što se smijete? Kaže, stani bre, koga dobijem 5-0? Bayern? Kaže, pa ja vjerujem da možete ih dobiti. Kaže, mislim da je rekao 100.000 maraka. Svaki igrač ima, kaže, po 100.000 ako dobijete Bayern. Ako prolazimo, ulazimo u Ligu šampiona. I kažemo, stani bre, čovjek moguće da ovo priče. Međutim, koliko je on vjerovao,
mislim da treći minut negdje, ja sam šutnuo se jedno 40 metara, ali bukvalno lopta pod prečku išao. Kan, kako je to skino? Šta hoću da kažem? Da je tad bilo gol 1-0, pa ne znam, možda je neki prekid, slučajno 2-0, neki samo po vreme je bilo 2-0. Možda je moglo biti moguće. Sve je moguće. Ono, mi smo poveli 1-0, negdje, ne mogu sjetim, Šaras dao gol 60 minut, negdje 70, ono, 1-0. Smo poveli i onda negdje 87 ili 90 Mateus neki Eurogol dao. A mi smo tako neku premiju imali, mislim da samo za pobjedu smo imali 10.000 maraka. Mm-hmm. I pazite, mi napadamo sad prema jugu Partizanovog stadiona i mislim, niko ne razmišlja o parama, ali pazite zašto se mota po glavi. Ja gledam u pravcu juga i vidim, ne znam, 80. minut 1-0 za nas, 82. 87. I taj slobodan udarac i Mateus čovjek dao Eurogol. Znači, iz nekog mrtvog ula, znači, nevjerovatan gol dao. I vama se sruši kula od karata. I rekao, stani čovjek nam ispili po 10.000. Doduše, Ceca stvarno nas nagradila. Stane mu se ti, mislim, 1.000-2.000 maraka nam dala. Znači, smo stvarno dobro igrali, borili smo se, da. Ali rekao, vidi, evo, rekao, deće, vi čovjek nam ispili po 10.000. A kada je došlo do te nemile situacije, kada je Arkan ubijen, kako je to uticalo na klub i na vas igrača? Mi smo tada bili na Kipru. Sećam se da smo, to je bilo pred večerom, imali smo trening, ušli smo u hotel, isuširali se, krenuli smo na večeru. Osjetio sam nešto kod nekih igrača, neki su znali već, ja zaista nisam znao. Ne znam, ovaj direktor Ljubinko nije bio tu, još 2-3 igrača. Ovo ono, ja naravno kao najstariji tamo, jer kažem ovim momcima, je rekao, pošto svi smo zajedno ulazili znači, na obroke, zajedno smo izašli, nismo jedan po jedan, znači kao ekipa smo funkcionisali. Vidio sam da nema par igrača, ovo ono. Ja kažem ovima, rekao, uđite vid na večer, rekao, sad ću ja jedan vidim. Ja naravno ulazim u sobu kod direktora Ljubinka i mi rekao, šta se desilo, nešto nije u redu. I oni kažu, kaže komandant, upucanje komandante. Znači, šok. Ja pitam, je li živ? Pa kao za sad jeste, kao nešto. Znači, ne znam ni da li idem na večeru. Ja, mislim, ja kažem, ljudi, ostanite ako hoćete. Mislim, 2-3 igrača bilo sa direktorom. Ja rekao, idem tamo zbog ostalih igrača. I otišao sam tamo. Večerali ovo, ono, ovim malo starijima koji su bili, bilo dosta igrača koji su na probi bili, mladih igrača. Ovim starima sam onako šaputo, rekao, ljudi, rekao, da znate, rekao, Željko je upucan, ono, potpuni šok. Šok za sve. Za sve. Posle toga vi ste ostali, ako se ne varam, još 6 mjeseci u klubu. I tada se dešava nešto neverovatno, a to je da vi dobijate ponudu da idete u Crvenu zvezdu. Da. Međutim, spletom nesrećnih okolnosti ili određenih ljudi, to se ne dešava. Da, to mislim, nemam šta da krijem. Ja sam to rekao. Znači, mogu znači, u javnost da izlazim, znači da se, što kaže, suočim sa ljudima iz Zvezde. Znači, bila je priča tokom cele, da kažem, polusezone. Čak 2-3 puta sam bio na razgovoru u Zvezdi, znači konkretno kod Dragana Đajića. On je rekao da ne pregovaram ni sa jednim klubom, da sigurno dolazim u Zvezdi. Tako je i bilo. Onda dan kad je počeo prelazni rok, zvali su me, isto me zvao da idem na stadionu, ja sam otišao na stadionu. Da potpišete ugovor, ja? Da se dogovorimo oko uslova. Da. Dogovorili smo se oko uslova. Dragan je bio u Đajiću, on je bio u Budvi na letovanje, tu je bio Miša Marinković. Sve smo se bukvalno dogovorili, ono, opet sam, on je zvao Dragana Đajića, on kaže, Babeo, sve je završeno sutra, to i to, potpisaš ugovor i popodne počne da treniraš sa ovim drugom ekipom koji su, imaju manji odmor. Ovi, tad je Zvezda uzela duplu krunu pa im su imali duži odmor 7 dana. Ja kažem, nikakav problem. I ništa, ja sutra dođem na stadionu Zvezde. Mislim, velika čast potpisati za Zvezdu. Pogotovo ne znam za mene, mislim, ja sam po nacionalnosti Rumun. Mislim, ovdje sam rođen to, ali mislim da takav, mislim od svih Rumuna, da kažem u našem Banatu, niko ne napravio uspjeh kao ja. Da kažem, ajde Ilija Lupulesko u stonom tenisu,
ali u fudbalu ipak je fudbal najpopularniji sport. Znači igrati, mislim ja sam bio da kažem kod mojih zemljaka i dan danas veliki zato što sam ipak uzeo titulu. A tek da sam došao u Zvezdi, to je već bila nešto. I, ali ne pričam zbog toga, nije to, nego dođem na stadion i kažu ništa od toga. Rekao, kako ništa? Pa kao, ne znam, imaš 28 godina, pa... Bili ste mator igrač u tom trenutku? Pa kao, ja? Za njih sam bio mator, ali oni su posle 16 mjeseci doveli jednog štopera, sećam se, Đukića iz Milicionara koji ima 31 godina. Jeste se susreli posle toga sa čelnicima Zvezda? Pa jesam. Mislim, šta kažem, dobar dan, dobar dan. Je li vam žao sada što... Je li vam i dalje ostalo to rana na srcu, da tako kažem? Pa znate šta, jeste, zato što sam ja od uvijek bio navijač Zvezde. To je pod jedan. Pod dva, slobodno mogu reći da su mi uništili karijeru. Sam to htjela da vas pitam. Koliko je to uticalo na vašu karijeru? Ja sam tad imao sam dosta ponuda iz Njemačke lige, što meni odgovara taj sistem igre. Mislim da sam imao Hanover i Energy Cottbus. Ta Energy Cottbus ušao u prvu ligu. Oni su hteli takvog tipa igrača. Ja sam bio kod Cece kući kad me Ceca molila da ostanem još godinu dana u klubu. Ja sam rekao, ne mogu Ceca više zaista. Nemoj da se ljutiš, jer isto ko mi je ugovor. Ne vidim sebe više ovdje, dolaze mlađi igrači. Ne može da bude to kao što je bilo kad je bio i Željko u klubu. Biće, ne može. Ja znam to da ne može, to se osjeća. Ovo ono. I ona kaže, ali molim te, nemoj da ideš, kaže, preko, kod ovih. Mislila na Zvezdu. Mm-hmm. Ja kažem, ne. Znači, Ceca uzima telefon, zove menadžera. Mislim, sve da pominjem ime ili ne. Slobodno. Znači, menadžera Darka Šušnjara. Mm-hmm. Kaže, Darko, čak, sećate se bili oni Panasonic telefoni sa onim speakerfonom naranđastim i kaže, slušaj razgovor. Darko kaže, Cece, kaže, Ceki, reci mi, kaže, šta imaš za mog Bakija? Pošto meni Baki su zvali u klubu. Kaže, ja sam Bakiju rekao, kaže, završeno je Energy Cottbus. Kaže, toliko je, toliko ima on neto i toliko, kaže, obeštećenje. I ona prekaže, kaže, Darko, hvala, kaže, završena priča, bez probe. Znači, direktno potpisujem ugovor. I spušta Ceca slušalicu, onaj speakerfon, kaže, čuo si Baki. Ja rekao, Ceca, rekao, ne mogu da verim nikome. Kako da mu verim? Pa kaže, čuješ šta ti kaže, čovjek ideš na potpis ugovora. Ja rekao, ne mogu nikome da verim, zato što sam se dogovorio sa Zvezdom. Da, da. I na kraju Ceca stignem, bi u pravu. Bila u pravu, a ja sam na kraju stigao u Slaviju i Sofiji. Gde, da kažem, među tri kluba u Bugarskoj, ali nije to bio nivo moj. Mm-hmm. Bolje je da sam otišao u Smederevo, tad je Smederevo imao jako dobru ekipu. Bio je, mislim da se zvao Matković, predsjednik kluba. Ono jako su dobro stoji financijski. Znači, koliko sam dobio para od Energy Cottbusa, upola sam dobio u Smederevu. Znači, to je bio toliko veliki novac. A tipa, Smederevo mi dalo, poslije kad sam vidio koliko mi Zvezda daje, 4 puta više. Ali ja, Zvezda je Zvezda, ovo ono, i na kraju ne odem u Smederevo, gde sam, pa u Smederevo da sam ostao 2-3 godine, bi mi trebalo inostranstvo. Toliko novca sam dobio. Ali, znate kako, mnogo sam vjerovao ljudima, takav sam čovjek. Ne volim da molim nikoga, ni za posao, ni za šta, i vjerojatno mi se to bilo gleda. A dobro, sada ste završili, ako se ne varam, u Veteranima Partizana. Da. Kako se sudbina namesti sve nekako kako mislimo da neće zapravo, a... Da. Pazite, ja ne mogu da kažem, nemam ja ni protiv Partizana ništa. Ono. Ja kajem, malih nogu sam navio za Zvezdu. Ono, volim je i Partizan. I sad, bez obzira što igram za Veterane, ali dobro, na poziv Gorana Kadenića koji dan danas vodi Veterane i pokojnog Uškita Vučićića, ja sam došao da igram. Vidim da je atmosfera super u ekipi ovo ono i tako sam i došao da igram. Ono, i u Veteranima Zvezde imam još uvijek dobre prijatelje. Ovo ono, zaista ne gledam to, ono, više gledam neko druženje. Mm-hmm. Volim kad idem, kad upoznajem ljude sa Partizanom, idemo i u Bosni, i u Crnoj Gori, ovo ono, puno prijatelja. A i sigurno vam znači što još uvijek možete da izađete na teren i zaigrate?
Pa mogu, ali pazite, ja sam pre 2,5 godine imao intervenciju na srcu, znači imam infarkt. I možda ne bi ni trebao, mislim, ja ne igram tu nešto sad da se ja nešto kidam, ali to je jače od mene. Ljubav. Tu nema granice. Znači, a vas ta ljubav zato je i odvukla u trenerske vode? Pa jeste, zato što mislim da ništa drugo ne znam da radim sam fudbal. Dosta sam promenio klubova, dosta dobrih trenera sam imao. Od svakog sam ponešto naučio. Ono, imam moj neki, da kažem, sistem kako gledam na fudbal, tako da volim te posao. I dajem na svakom treningu, znači dajem bukvalno, ja nikad ne idem na trening nespreman. Znači ja to uveče spremam trening, šta se radi ono, znači mene nije, da kažem, ni sramota da izvadim papir, ono, mislim, sad ima puno tih rekvizita i kapica, ono, toliko lopti, ono, ja sve to zapisujem, kod mene se ide to, da kažem, po bojama. Knjiški. Znači, bukvalno, kad dolaze, neki gledaju trening, sad da kažem, za OFK Beograd, sad, pošto sam tamo, ono, uvijek ima neko ko gleda i ovako, kaže, stani, šta radiš s njima sad? Kaže, moguće da funkcioniš tako, tamo ti je žuto, tamo crveno, tamo, ja volim to. Ono, ne zbog dekoracije, tamo posla to, ali jednostavno, tako je, ranije nije bilo toga toliko, ali volim da se sve zna, kod mene se tačno zna koliko traje vežba, koliko je pauza, koliko je pauza za vodu, kod mene ne može možda u sekund dve da ide. A koliko sad kad pogledate, eto iz sad perspektive trenera, a nekada igrača, koliko se fudbal razlikuje u odnosu na eto pre 20-30 godina? Pa pazite, ima razlike. Mislim, dosta je napredao fudbal, dosta se brže igra, dosta se više radi sa loptom. Poštujem isto to, ja radim isto sa, puno sa loptom, sa decom, potu s njima, da im treba tu najviše tehnika, usavršavanja, ne znam, udarac glavom, nogom, ono, ali ja im demonstriram prvo. Ja poštujem, opet kažem, sve trenere, ali trener koji ne zna da demonstrira, po mene nije trener. I ne može nikada voditi to. Ja to moje deci, ja prvo pokazujem, da ne kažem u Kini kad sam bio. Znači, kažu, kako, ne znaš jezik, ne trebam jezik. Ja znam kineski da pričam levo, desno, napred, nazad, brzo ili polako. E, ali prvo ja pokazujem i poslije oni to rade. Na praktičnom primjeru da vide. Tako je. Kad sam bio na licenci za licencu na Dojranu, kad je selektor Dragan Stojković bio na profi, tad sam bio na Dojranu i imali smo predavanje kod Kosanovića, kod šefa i znam da je bilo, kad se završilo to predavanje, imali smo pitanja, da postavljam pitanje o svemu što nas zanima iz Kosanovog iskustva. I ja sam mu postavio pitanje, rekao, šefe, da vas pitam nešto. I rekao, ja radim, tad sam radio u amaterskom fudbalu, ja rekao, vodim ekipu zone, beogradske zone, da li je greška? Ja rekao, ja volim utorkom da dajem, ne znam, malo jači trening koji traje 55 do 60 minuta. Znači, sve moje kolege, da kažem, 18% i ne poznajem, ne znam da li su igrali negde fudbal, pa kaže, ba Beo, što bi to, kaže, otvaraš laptop i uđeš na YouTube i vidiš Mourinhov trening. Pa da, slažem se, ja ne mogu Mourinhov trening da radim u amaterskom fudbalu u četvrtom rangu ili petom rangu takmičenja. Tako je. Ja to ne mogu da radim. Ovo. Drugo, nemam ja svaki dan isti fond igrača. Da sam ja u velikom klubu gdje svaki dan mi dolaze striktno 25 igrača. Ja mogu da napravim to. Ali ovdje će mi doći, utorka mi dolaze 15-oro, u sredu već dolaze 6-oro, pa ono, ja kažu ne znam. Jer ja smatram da utorkom, kada dajem malo jači trening, suv trening, bez lopte, da mi je ekipa spremna za subotu. Svi su bili protiv, sem Milovana Đorića, i oni kažu, kolega, u čemu je problem? Ono, kaže, ja koliko pratim Babeova, kaže ovo, ja uvijek gledam da mu najspremnija ekipa. I ja zaista gledam, možda neki misle da je pogrešno, ja volim da mi je ekipa spremna. Kad već nemam kvalitet, mora da je spremna ekipa. A što je to što uvijek savjetujete vaši igrače? Pa prvo, savjetujem igrače da se skoncentrišu prvo na igru. Znači, ja uvijek im kažem i kad sam radio s prvim timom i kad radim sad sa decom, znači, samo mene da slušaju, samo mene čuju i sve okolo. Znači, da ne gube koncentraciju.
na roditelja, da ne gubi koncentraciju na protivničkog igrača, posebno na sudije. Znači, ja nikad nisam volio da pričam. Znam po neki put, priznajem, da podviknem na sudiju stvarno kada je ovo ono, ali posle sve to ono i dolazi, opominje me, ja mu kažem, dečko, je rekao, izvini, ono, jesam. Ponela me. Da, normalno, to je utakmica, znači, dešava se sve to, ovo ono, ali zaista deci ne dozvoljavam to, samo im, im kažem da se skoncentrišu na igru. Znači, ti kad gubiš koncentraciju na, ne znam, protivničkog roditelja ili na ovog, ili ti ona je opsova, ovo je ne znam šta je ono, znači tu od fudbala više nema ništa. To možemo kažem onda i da je savjet ne samo deci i igračima koje vi vodite, nego generalno svim igračima i onima koji žele da ostvare neki veći rezultat. Pa pazite, ja sam bio, jeste, ali ja sam bio takav tip igrača gdje svi su misli po mom izgledu kao Babeo je grubijan. Ja možda fizički izgledam tako. Znači, koliko sam se bavio fudbalom, znači ja bih volio da se javi neki igrač da kaže mene si povredio, mene si udario, mene si odgurnuo, mene si vređao, mene si opsovao. Ja to nisam radio. Znači, maksimalno sam spreman, skoncentriše se na tog igrača da sam dobio zadatak da čuvam igrača. Znači, zaista nisam imao potrebe za tim. Sa Dejanom Stankovićem sam bio tad 98. dok nismo postali šampioni. Mi smo bili u karantinu u hotelu Jugoslaviji. Je li to onih čuvenih 56 dana, 58 dana? Da. Karantina jeste. Ispustio se tu da idemo na kafu tu u Splavovi bili tamo neki i on bio sa sadašnjom ženom, Sanom. I mi ulazimo sa, ne znam, 12 nas na Splav, a on tako u čošku sa Sanom sedi. I on kaže, bakice, ja se okrenem. Zdravo, jako je čao, deki. Kaže, smeš da sediš sa mnom? Ko da mi brani? Pa znam kao da ti ne pravi problem. Ko da mi pravi problem? Ja dođem, sedim s njim, ne sedim sad više s mojima iz Obilića. I on kaže, brate, kaže, nisam vidio poštenje. Kaže, čovjeko ti nešto. Kaže, znaju, kaže, igrači tvoji i po neku psovku i dao. Kaže, ti ništa tebe samo igra zanima. I nisam vidio da si ti nekog udario, da si opsovao, da jednostavno, jer kod deki nemamo toga ništa. Ono, ili ako gubim... Ako gubim koncentraciju na to, da li me je ovaj opsovo, da li me je udario to, jer ako od moje igre neće biti nešto. Kvalitet igre. Jeste. Sve to što ste rekli, onda apsolutno opravdava to što vaši igrači ne daju reč na vas i brane vas i tako vas cene i poštuju. Da, to sad da kažem u OFK Beogradu, rekao sam ja zaista sa roditeljima retko komuniciram. Imao sam na kraju polosezone jedan roditeljski sastanak. Gdje sam za svako dete rekao šta sam imao. Bilo je dece gdje su igrali ko mene možda za 6 mjeseci i 1 minut. Ono, ja sam rekao, sad mi postavljajte pitanje. Sad je vrijeme da mi postavljate pitanje. Nemo da mi postavljate pitanje posle utakmice gdje meni je puls na 200, deci na 300, vi nervozni što vam dete nije igralo ili što je ono, znači to nemojte ono. Evo sad možda pričamo o svemu. Oni su zaista ljudi, znači zaista divne roditelje imam. Mogu da kažem, samo su rekli treneru, ali vi ste sve u pravu. Sve ste u pravu. Ja kažem, da li, ako vaše dijete igra minut? Nije ni zaslužio, kaže. Nije ni zaslužio. Ja se nadam da će vaša ekipa i vi zajedno sa njima samo nizati uspehe i da će to uzajamno poštovanje ostati i nastaviti da traje, jer na kraju krajeva to i jeste najvažnije. Da, nadam se ja. Pre svega, volio bih prvo da izrastu u prave ljude. Da će oni biti futbaleri, da će neko doći, da se tiče do nekog profesionalizma. Ja bih zaista volio svi, ne mogu svi. Znači, zaista, nema to ekipe gdje će svi biti, znači, sa profesionalnim ugovorima, ali imam zaista dosta talentovane dece gdje moj najveći uspjeh bi bio jednog dana da igraju za prvi tim OFK Beograda. Znači, to je mi najveći uspjeh, ali zato bi mi bio isto uspjeh, ne znam, da neko bude neki direktor firme ili ne znam, da ima svoju privatnu firmu ili sad da budu uspješni lekar, ljudi, to je najvažnije. Da, i da budu pošteni ljudi. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala, ja imam jedan poklon za vas, evo izvolite. Hvala vam puno. Za vas. I hvala vam još jednom što ste se odazvali mom pozivu. Hvala vam najlepše.